Kao ne primećujete da se nešto događa, ja mislim da je to opšte mesto za sve nas, a s druge strane ste naravno jako zabrinuti, odgovorni i moram reći, ovo je u stvari jedna nova situacija u kojoj vi osim svih poslovnih poteškoća i izazova koje bi eventualno imali i uopšte svega što bi čovek eventualno planirao, sad odjednom imate još jednu dodatnu stvar koja kao vam ne da da radite. I to je u stvari jedna u stvari je jedan dosta veliki izazov ako želite da budete odgovorni prema ovim ljudima koji sa vama rade, koji rade u samoj proizvodnji, u prodaju, u bilo čemu, znači sve je nekako podignuto na neki drugi nivo i sve ima neku novu dimenziju. Moram reći da je Nenad Radojević zaista isterao jednu ozbiljno tešku stvar. Mislim, i ceo njegov tim, kao i moj tim. Tako da, to je nešto što je stvarno vredno pomena i lepo je videti da u tom nečemu postoji jedno fino razumevanje, jedan tako, kako bih rekla, jedna divna želja za radom.
Procvetajte i vi. Otkrijte elegantan miris novog pervola Renew and Blossom.